Muškarci stariji od 30 godina koji nisu odslužili vojni rok to bi ipak mogli da učine ove godine. Najavljeno je da će plave koverte za obaveznu vojnu obuku u trajanju od 30 radnih dana stići na oko 600 adresa. Ova vest podelila je javnost i pokrenula temu za ponovno uvođenje redovnog vojnog roka, o čemu je već bilo reči prethodne godine. Podsjetimo da je tada rečeno da se razmatra da od 2020. odnosno 2021. godine ponovo bude uveden obavezni vojni rok u trajanju od 3 ili 6 meseci. Ne zaboravimo i to da je Srbija 2011. godine dobila profesionalne vojnike, ali je opcija dobrovoljnog služenja vojnog roka otvorena za one koji to žele. Na pitanje da li bi to ipak trebalo da bude obaveza, a ne opcija, građani opštine Bečej odgovaraju. Da li ste za ponovno uvođenje obaveznog vojnog roka i zašto? Pa čujte, što se toga tiče, ne bi bilo loše, ja mislim, jedino zbog toga što današnja omladina, nažalost, zbog vladanja, mislim, ako uzmemo obzir, x puta sam čuo da recimo, u srednjoj školi dolazi đak, nabije nož u stol i nastavnik ne zna šta da kaže. Jedino zbog toga da današnja omladina da malo nauči da se vlada, da malo reda i discipline. Mislim da ne bi. Ne bi trebalo. Ne. Zbog čega? Ne znam. Tako mislim. Nisam. Ja sam bio i u ratu i u vojsci. Ne bi. To... Mali smo mi narod da ratujemo s nekim. Mislim da bi bilo pametno da se uvede, zato što ipak muškarci su naša odbrana i naša deca, naša budućnost. Nekako što bi rekli stari, to nam je bilo uvijek dika i nama muškarcima i devojkama. Nekako su i te pesme ispevane i ratovalo se, ne daj Bože da se ratuje, ali za odbranu smo tu. Ako ne branimo svoju otadžbinu, ko će nam je braniti, ako ne bude neko ko je za to zadužen. Iskreno kažem, ja nisam služio vojni rok zbog zdravstvenih problema, tako da sam neutralan u tom pitanju. Nisam. Nisam nikako i ne želim. To treba naraniti. To ova država, ova para nema. Na inicijativu Istraživačkog centra za odbranu i bezbednost sprovedeno je istraživanje na uzorku od 1117 ispitanika u 11 opština i gradova u Srbiji, a na internet portalu magazina anketirano je još njih 1382. Rezultati govore da se 74% ispitanika izjasnilo da bi trebalo ponovo uvesti obavezno služenje vojnog roka. Izgradnja pogona za prikupljanje i plasman meda u Rači privodi se kraju. Građevinski radovi trebalo bi da budu završeni za 2 meseca. Savez pčelarskih organizacija Srbije do sada je obezbedio oko 1,2 miliona evra, a da bi pogon bio spreman za rad, nedostaje još oko 250.000 evra za njegovo opremanje. Kada obezbedimo i dodatna sredstva, zato i molimo pčelare da pomognu sa donacijama, da što pre to uradimo, jer pazite, mi godišnje gubimo oko 2 miliona evra na razlici u ceni zbog nekorektnosti otkupljivača u formiranju cene. Molim čare da ne izgubimo još jednu godinu još 2 miliona evra zbog ne znam nekih trenutno nam nedostaje. Znači mi smo u ovih 1.200.000 evra imamo sredstva za gradnju, imamo 130.000 evra za opremu, to smo već naručili, nedostaje nam 80.000 evra otprilike za procesnu opremu i još oko 170.000 za ostalu opremu. Nakon toga pogon praktično će biti spreman za počne da radi. Pravo da predaju med u pogon imaće svi pčelari Saveza pčelarskih organizacija Srbije, ali prednost u otkupu imaće oni koji su pomogli njegovu izgradnju. Mi se zahvaljujemo svima i zato i molimo sve pčelare da budu praktično svi u istom, da kažem, statusu i da svi pomognu onoliko koliko mogu. Ako ne, mi smo tražili podršku od 120 dinara po košnici. To je nešto što je apsolutno dovoljno. Ako neko ne može toliko, neka pomogne sa manje. Ništa nije sporno, ali je bitno da se objedinimo oko te ideje i da shvatimo da nam je to svima potrebno. Pogon će imati sve varijante otkupa koje inače postoje, s tim što će pčelari u ponudi imati i opciju čuvanja meda. Uslovi otkupa biće poznati unapred, pa će tako pčelari novac moći da dobiju i unapred. No oni koji žele da se malo strpe i med stave na čuvanje imaće pravo na veću cenu, čak i od one koja je ugovorena, jer na kraju godine sve što se proda u malim pakovanjima u Srbiji ili inostranstvu obezbedit će veći profit koji će podeliti upravo oni koji su imali najviše poverenja u ovu priču.
Ugovor o čuvanju meda podrazumeva da vi stavite vaš med na raspolaganje pogonu, da stoji na čuvanju ili u pogonu ili kod vas kući ako nemate poverenje. Naravno, mi kažem, želimo da razvijamo poverenje. Čuvajte ga kod kuće, niko vam ne zabranjuje, naprotiv, ali je bitno, taj med će biti analiziran, zapečaćen i u roku koji ugovoru je naveden, morat ćete da ga čuvati, ne smete ga prodati nikom drugom. U tom periodu mi znamo koje količine meda imamo na raspolaganju i to nam omogućuje nešto što bez tih količina meda ne možemo, a to je potpisivanje dugoročnih ugovora za veće količine. To je ono što obezbeđuje normalno i bolje cene i sigurniji plasman. Glavna ideja Saveza pčelarskih organizacija Srbije je da rad pogona bude u potpunosti javan, pa će tako osim transparentnosti dokumentacije svojim članovima i kupcima ponuditi još nešto. Biće pokriven sa preko 40 kamera koje će online 24 časa prenositi sve što se događa u pogonu, tako da će to malo podići i ozbiljnost pogona u smislu da smo otvoreni, da radimo sve javno, tako da očekujemo veliko poverenje i stranih kupaca zbog toga jer su oni jako nepoverljivi. Iz Saveza najavljuju da će određene količine meda staviti i na domaće tržište, pa će tako i potrošači u Srbiji moći da kupe pravi med sa garancijom kvaliteta svih vrsta. Procene su da se u našoj zemlji godišnje u proseku proizvede oko 7000 tona meda, od toga se izveze od 2000 do 3000 tona, dok ostatak potroši domaće stanovništvo. Fudbaleri Bečeja u okviru 25. kola Prve lige Srbije na gradskom stadionu kraj Tise osvojili su nova tri boda savladavši ekipu Teleoptika rezultatom 1:0. Iako je kolo odigravano usred srede, bečejska publika ispunila je tribine do posljednjeg mesta, bodrili su navijači svoje plave, ali su mreže golmana mirovale sve do 90. minuta kada je Aleksić u fotofinišu napravio pravu euforiju kako na travi, tako i na tribinama. Čestitam pre svega igračima koji su snagom volje, karaktera Bečeja na kraju izdržano jedan pritisak utakmice da uspemo na kraju da je prelomimo i ubeležimo i tekako važna tri boda. Izuzetno, utakmica važna, znali smo i kakva je ekipa Teleoptik, izvinjam se, i znam, pogotovo ja znam dosta tu tih mladih igrača i znao sam da će biti jako teško. Prvo poluvreme obeležilo je veoma slabo izdanje i jedne i druge ekipe. Borbe jeste bilo, ali ne i uspešne završnice. U prvih 45 minuta svetla tačka u timu Bečeja bio je Sava Radić, koji je svojom pribranošću uspevao da preseče svaki napad koji je išao preko njega, dok je većina napada u taboru Bečeja išla također po boku preko Radića, osim u slučajevima dugih lopti kada su nemoćni bili Aleksić i Avdić. Suštinski, ako neko danas mislio da će Bečej dobiti lagano Teleoptik, onda je to zabluda i tekako. Znao sam da će biti ovako, ja sam na pomranu rekao, ne znam, da li neko očekivao nešto lagano u tih prvih 45 minuta, falilo nam je energije prvo poluvreme. Drugo poluvreme i dijametralno suprotna slika Bečeja. Ulaskom Tomčića sve duge lopte koje su upućivane ka njemu završavaju blizu okvira gola Vukanića. Nameštao je Tomčić svojim saigračima, ali se i sam našao u nekoliko izvanrednih prilika. Visio je gol za Bečej u drugoj polovini meča i taman kada su svi pomislili da je gotovo i da će Teleoptik pokupiti bod, Bajić pruža loptu Laziću koja prelazi preko celog peterca gde je po desnoj strani povratnik Kosta Aleksić smešta u mrežu gostujuće ekipe za konačnih 1:0. Poraz u 91. ili 2. minutu jako, jako boli mene kao trenera, odnosno šefa stručnog štaba i naravno i moje igrače. Do nekog trenutka je utakmica bila egal, nije tu bilo mnogo lepe igre, prava takmičarska utakmica, do trenutka kada kolega moj nije, mislim, ubacio broj 4 sa klupe, koji je po meni napravio prevagu tu i zbog toga smo izgubili utakmicu. Nismo našli rešenje, moji mladi i neiskusni igrači nisu našli rešenje kako da sačuvaju tog igrača, on je napravio višak 5-6 puta, već je imao u finišu 2-3 šanse i na kraju borbom i mojih igrača, ali Bečeja, zasluženo, kažem, ponavljam, zasluženo je Bečej došao do bodova. Prvo vreme je bilo tako kako je bilo, da se ne ponavljam, ulaskom Čede Tomčića sigurno da smo dobili na nekoj dubini i nastavku igre. Opet kažem, mislim da je na kraju taj neki karakter i izdržljivost i poslednji atom snage koji su oni uneli u svoje ovo, da odlučio da mi ipak završimo ovu utakmicu sa tri boda, da ona se ne završi
bez golova. Čestitam ekipi Tenoptika na izuzetnoj, fair, korektnoj igri. Plavo-beli za vikend putuju Užice, gde će sa tamošnjom Slobodom odigrati meč 26. kola. Podsjetimo da su Užičani u okviru 25. kola izgubili u Senti od TSC-a sa 4-0 i da se trenutno nalaze na predzadnjem mestu na tabeli sa 14 bodova. Tamo i četvrta utakmica u nizu Užicu, kao i svima, dobijaće i opstajaće ekipe koje uspeju energetski da izdrže u psihološkom i u fizičkom i psihološkom smislu utakmicu na što bolji način. Mislim da je sad to suština, ovo je stvarno iscrpljujuće, 4 utakmice u bukvalno 10 dana i sigurno da ko uspe bolje da oporavi ekipu i da ih spremi za u tom nekom psihofizičkom smislu, taj će biti bliži pobedi. Mislim da je to presudno, a ne toliko sad kvaliteti koji na tabeli.